šta? Armin Sabotić, ovo će biti naša noć na Balkanu, ljudi! A ti za malo dogasiš live, razumno. Ti za malo dogasiš live, znači... Nikad ne gasiš live, Miki. Ne. Ajmo, ljudi. Ajde. Ja ovo ne mogu da verujem. Ajde, odmah dolazim. Aj, idite. Ja ošte. Može, evo. Češ da pališ u migu? Sad čekajte, ljudi, stanite. Šta se desi? Mi smo to očekivali. Čekaj, stani. Ništa, ljudi, laku noć, ja moram da odem da vidim šta se stvarno desilo. Ne mogu da radim dalje. Vidite po licu da mi nešto fali i ne mogu. Ne mogu, ljudi. Ljudi, moram da idem dalje. Moram, ljudi, laku noć svima. Moram da odem, moram da vidim o čemu se radi. Hvala vam svima na podršci. Respekt za sve vas. Volim vas, brate. Vi ste i saznali koliko ja vidim u chatu. Ajde, čujemo se, Road Rider. Ništa, ljudi, laku noć. Ćao.